Pojam slobodnog vremena predstavlja jedan od aktualnih problema današnjice, a posebno je važan činilac u životu mladih. Činjenica je da se sve promenilo od kako je tehnologija napredovala, kao i same društvene mreže. U Šidu većina dece ima vannastavne aktivnosti, a mi danas konkretno pričamo o folkloru. Slobodno vreme i fizička aktivnost je dragoceno kod deteta. Kažite mi, kako je vaše mišljenje na ovu temu? Čini mi se da je to slobodno vreme uvek bilo problem. I kada smo mi bili mladi pre nekih 20-30 godina, bilo je problem kako nas obuzdati, kako nas vratiti u kuće, zato što smo bili preaktivni možda i nismo, ceo život nam je bio slobodno vreme. Možda je to i dolično za decu tog uzrasta. Sadašnja deca svoje slobodno vreme provode na društvenim mrežama, uglavnom jako malo se bave fizičkom aktivnošću, generalno pričam. I onda imamo opet problem, ta deca koja se bave nekim aktivnostima, bave se svime i prezauzeta su, deca koja se ne bave se ničim i treba naći neku sredinu. Mislim da treba dete uposliti što više, da to slobodno vreme svaka obaveza njima oduzima, mislim, ne možemo možda ni formulisati kao slobodno vreme, ali oduzima im vreme, ali ako oni to zavole, onda im je škola slobodno vreme, razumete? Znači, bitno je da im se posvetimo maksimalno i da što korisnije provedu svoje vreme. Sad, da li će se zvati slobodno ili će se zvati nekako drugačije, ali da ga što korisnije provedu. Bitno je da oni vole da dođu na tu aktivnost, na folklor stvarno vole da dolaze, zbog druženja. Jako ih mnogo ima i sreću se tu i socijalizuju se tu i putujemo zajedno i družimo se, tako da je to prvenstveno ono što njih dovede, a onda mi kroz to njihovo zadovoljstvo pokušavamo da provučemo neke kvalitetne stvari, da ih dodatno edukujemo, vaspitamo, da pomognemo roditeljima u svemu onom što rade, da pomognemo nastavnicima i mislim da imamo odrešenije ruke od mnogih nastavnika. Sva deca znaju sad svoje prava, malo njih zna svoje obaveze, mi se trudimo kroz tradiciju da im njihove obaveze približimo i da izjednačimo prava i obaveze deteta. Svoje slobodno vreme provodim na folkloru. Pored škole to je kao drugi dom i za folklor mene predstavlja zabavu. Pa za mene folklor znači druženje, dobar provod, putovanje sa društvom i tako. Ja svoje slobodno vreme provodim na folkloru i folklor je za mene jedna velika zajednica gde se svi družimo i zajedno putujemo i volim da provodim to vreme i da ga to kvalitetno provedem. A svoje slobodno vreme provodim na probama, a folklor je za mene jedna velika zabava, putujemo zajedno, idemo na razna takmičenja, to jest na smotre i jako mi je lepo. Detetu ne treba nametati aktivnosti jer jedino sloboda izbora sadržaja obezbeđuje samo aktivnost i kreativnost dece. A deca u Šidu su se očigledno opredelila koja ih aktivnost ispunjava i kako na pravi način da iskoriste svoje slobodno vreme. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.